10. oktobar 2024. Dnevni horoskop. Ovan, horoskop opšti. Nemojte žuriti da verujete novim poznanicima. Danas ćete morati da komunicirate sa veoma različitim ljudima, a oni neće uvek biti iskreni i otvoreni. Neko će možda pokušati da pridobije vaše simpatije iz manje nego plemenitih razloga. Ali dugogodišnji saveznici će vas ponovo podržati i brzo će vam priskočiti u pomoć ako bude potrebno. Biće korisno da se setite svog starog hobija i ponovo se bavite nečim što vam je nekada davalo živa osjećanja. Vaše raspoloženje će se odmah poboljšati i pojavit će se zanimljive ideje. Veče je dobro vreme za učenje, kao i stvari koje zahtevaju pažnju na detalje i koncentraciju. Horoskop posao. Imate ogromno poverenje u ljude u vašem okruženju i nemate potrebe da potencirate drugačiju energiju. Vi ste neko ko je od reči i nemate nameru da se na drugačiji način postavljate, kako pretpostavljenim tako i prema kolegama. Horoskop zdravlje. Ne slušajte savete drugih ljudi u prvoj polovini dana, danas vam mogu biti štetni. Čuvajte se prehlade i trudite se da vodite računa o svojoj garderobi, bolesti koje mogu da počnu danas mogu vas dugo držati van aktivnog života. Pokušajte da se ne razbolite i pijte više toplih napitaka, danas će vam doneti posebne pogodnosti. Probajte novi trening ili sport. Horoskop ljubav. Zaljubljenim ovnovima preporučljivo je da uzmu u obzir nestabilnu informacionu pozadinu ovog dana, veliku verovatnoću problema u komunikaciji i nesporazuma u malim stvarima. Također na ovaj dan povećava se broj besposlenih glasina i tračeva, ali na sreću većina predstavnika znaka jednostavno neće obratiti pažnju na njih. Bik. Horoskop opšti. Dan će biti uspešan. Čak i ako nešto ne ide po planu, nećete se unervoziti ili brinuti, zadržati prisebnost i donositi ispravne odluke. Biće šanse da se nosite sa zadatkom koji je ranije bio težak. Moguće su zanimljive ponude za posao. Neki bik će moći da se popne na lestvici karijere. Mogu se pojaviti neki problemi kod kuće, ali ćete ih brzo rešiti. Rođaci će rado pomoći ako vam zatreba pomoć. Druga polovina dana je pogodna za kupovinu. Nepogrešivo ćete birati dobre stvari. Horoskop posao. Dozvolite sebi da se malo opustite i opustite, to će vam pomoći da se nosite sa nevoljama i rešite mnoge probleme. Bolje pokušajte da slušate svoje kolege i uspostavite odnose sa onima oko vas. Zvezde vam obećavaju povoljan period kako biste ispravili greške i procenili svoje mogućnosti. Horoskop zdravlje. Redovna vežba i ishrana će vam pomoći da se osjećate bolje. Horoskop ljubav. Danas, ljubitelji bika dobijaju prijatne bonuse od zvezda i vredi ih iskoristiti. Ovo je dan harmonije osjećanja i ukusa, međusobnog razumevanja u malim stvarima koje su vam važne. Slobodno dogovorite sastanak pod sopstvenim uslovima ili razgovarajte sa voljenom osobom u stilu koji vam odgovara. Blizanci. Horoskop opšti. Nije lak dan. Ako želite da uspete, a sada verovatno želite, budite spremni da uložite napor i ne odustajte ako se na tom putu pojave prepreke. Sigurno ćete naći način da dobijete ono čemu težite. Moguće je da ćete morati da se odmorite od tekućih poslova kako biste ispravili neke stare greške i to ne samo svoje. Ponekad je teško pronaći zajednički jezik sa voljenima, oni vas ne razumeju uvek ispravno i ne znaju kako da vas podrže. Ali ne dozvoljavate ozbiljne sukobe i pokušavate da izgladite grube ivice. Uskoro će se odnos poboljšati. Horoskop posao. Želje da zaradite više prevazilazi vaše fizičke mogućnosti. Ne možete tako zlostavljati svoje telo. Skloni ste da pojedete uzbudljive situacije, a to može da dovede do banalne gojaznosti, što će se veoma negativno odraziti na vaše opšte stanje. Naravno, vi ste najotporniji od svih znakova zodijaka, ali čak i veliki bik može imati koristi od opuštenja ponekad. Horoskop zdravlje. Ne ograničavajte fizičku aktivnost, čak i jednostavna šetnja će vam pomoći da održite odlično zdravlje i raspoloženje. Masaža i džogiranje će imati dobar efekat, posebno ujutro i uveče.
Zvezde savjetuju blizancima da se danas više kreću, pokažu karakter i izdržljivost i oteraju negativne misli. Horoskop ljubav. Danas će mnogi blizanci steći snažno poverenje u svoj izvor. Imaćete razloga da budete ponosni na dostignuće vašeg značajnog drugog. Ovo će imati izuzetno blagotvorno dejstvo na vaš sindikat. Slobodni blizanci danas mogu biti zainteresovani za nekoliko potencijalnih partnera odjednom. Rak. Horoskop opšti. Ovo nije najlakši dan, morat ćete da uložite napore da biste postigli uspeh. Ipak, uticaj pozitivnih trendova će i dalje biti primetan. Dobro ćete se nositi sa poslom koji vam se ranije činio izuzetno teškim i naučit ćete mnogo. Moći ćete da se dogovorite sa onima sa kojima se ranije niste slagali. I poslovni i lični odnosi primetno će se promeniti na bolje, postajući harmoničniji i topliji. Verovatno će biti prijatnih iznenađenja, neočekivanih poklona koji će vas razveseliti. Druga polovina dana bit će posebno povoljna za kreativnost. Neki rakovi će imati sjajne ideje. Horoskop posao. Dan pun zanimljivih i originalnih ideja profesionalno, ali u isto vrijeme neće se ostvariti sve što želite. Iako postoje svi preduslovi za to, otvara vam se nova perspektiva. Ali može se ispostaviti da vam neke životne okolnosti neće dozvoliti da ostvarite svoje planove. Horoskop zdravlje. Radite meditaciju ili jogu. Horoskop ljubav. Ako ste danas u iskušenju da uzvratite svoje osjećanja sa dugogodišnjim obožavaocem, pažljivo odmerite prednosti i nedostatke jer ova romantična veza može postati prijetnja vašem savezu. Usamljene rakove čeka neverovatna avantura koja se vremenom može razviti u stabilnu vezu. Lav. Horoskop opšti. Budite strpljivi. Na brze pobjede i lake uspjehe bolje je ne računati. Morat ćete da se potrudite da dobijete ono što želite, mnoge stvari će biti teže nego inače. Ipak, ne treba odustajati, ako budete uporni, moći ćete da prevaziđete uticaj nepovoljnih trendova, da se nosite sa svim važnim zadacima i ostvarite ono čemu ste dugo težili. Ne bi trebalo da rizikujete kada je reč o novcu ili vrednoj imovini. Neće biti suvišnog opreza u stvarima koje su važne ne samo vama, već i onima čiju sreću i duševni mir cenite. Horoskop posao. Drastična promjena ovaj put na poslovnom planu. Novi ugovori i novi aranžmani, pa bi bilo dobro da se posavetujete sa iskusnom osobom koja poznaje materiju kojom se bavite da ne biste imali propuste na nekim delovima. Odličan dan i puno iznenađenja ovaj put. Horoskop zdravlje. Razmotrite opcije vežbanja. Horoskop ljubav. Danas zvezde savjetuju samcima lavovima da se uzdrže od pokušaja da se upoznaju, a lavovima koji imaju par ne preporučuje se da sređuju stvari. U sadašnjoj situaciji reči nisu najvažniji pokazatelj. Mnogo važnija je spremnost vašeg partnera da se pomiri sa vašim slabostima i pruži vam rame u vašim problemima. Devica. Horoskop opšti. Dan zanimljivih i važnih razgovora. Nedavni rivali mogu postati saveznici, pa čak i prijatelji. U stanju ste da zainteresujete za svoje ideje čak i one koji su obično skeptični i imaju velike sumnje u bilo kakve smele planove. Popodne će biti prilike da se uradi nešto zabavno i zanimljivo. Moguće je da će vaši najmiliji smisliti originalne ideje, a vi ćete ih odmah podržati. Zajedničke aktivnosti, čak i one potpuno beskorisne, idu u prilog odnosu. Mnoge nesuglasice su ostale u prošlosti. Horoskop posao. Vaše analitičke veštine će biti dragocene. Horoskop zdravlje. Ovo će vam pomoći da ostanete u formi. Horoskop ljubav. Zaljubljenim devicama zvezde danas savjetuju da ne beže od razgovora o teškim temama i da se ne plaše iskrenih komentara. Istovremeno, ne treba očekivati jasan naglasak. Moguće je da će se o ozbiljnim stvarima razgovarati u šaljivom tonu, a odgovor na važno pitanje će biti donekle dvosmislen. Vaga. Horoskop opšti. Nemirni dan. Mnogo toga ne ide po planu, a vama se to uopšte ne dopada. Često su uznemireni postupcima drugih. Neki predstavnici znaka bit će razočarani u ljude o kojima su ranije imali najviše mišljenje. Mogući su nesuglasice i sporovi sa prijateljima. U vašoj je moći da spriječite ozbiljan sukob, ali to će zahtevati napor.
imaće više stvari koje treba uraditi nego obično i nećete moći da ih sve rešite na vreme. Važno je da pravilno postavite prioritete, započnite dan rešavanjem najhitnijih zadataka i pokušajte da ne gubite vreme na sitnice. Horoskop posao. Imat ćete jednu neprijatnost na poslu jer ste nešto uradili dovoljno neprofesionalno pa ćete imati i manje izdatke u formi kazne kako vam se ne bi iste greške ponovile. Izvući ćete se jednim delom pa se možete malo više opustiti jer nešto je viša sila ovaj put. Horoskop zdravlje. Odmarajte se, danas ćete imati manje energije nego inače, posebno tokom mentalnog rada. U prvoj polovini dana pokušajte da pijete više vode, to će vam pomoći da se osjećate veselo. U popodnevnim satima čuvajte se jakih pića, mogu vas debalansirati i dovesti do negativnih emocija. Pokušajte da održite emocionalnu ravnotežu. Horoskop ljubav. Danas zvezde ograničavaju vagu u pokazivanju ljubavne inicijative, ali to rade za svoje dobro, uzdržanost, umerenost i skromnost su im ipak prikladniji od smelih igrica. Pomirenje i predlog vredi odložiti za par dana. Preporučljivo je da se slobodne vage uzdrže od aktivnih pretraga i novih datuma. Škorpija. Horoskop opšti. Danas ćete možda osjetiti unutrašnju snagu i strast. Koristite ga da postignete svoje ciljeve. Horoskop posao. Verujte svojoj intuiciji. Sve će se odvijati onako kako želite. Glavna stvar je da vidite i osjetite rezultat ispred sebe i ono što želite sigurno će doći u vaš život. Horoskop zdravlje. Opuštanje i meditacija mogu vam pomoći. Horoskop ljubav. Škorpionima je bolje da odlože lične kontakte do popodneva. Ona će stvoriti uslove za prijatnu korespondenciju i predložiti odgovarajuće reči u njoj, a također i organizovati minimalne neophodne dekoracije za sastanak ako je planiran. Vaš smisao za humor će vam dobro doći u ključnim trenucima na vašem sastanku. Strelac. Horoskop opšti. Prva polovina dana prolazi mirno, gotovo da ne morate da brinete o bilo čemu. Ne brinete o onome na šta ne možete da utičete, ali ni na minut ne gubite kontrolu nad situacijom u kojoj bar nešto zavisi od vas. Može doći do neobičnih iznenađujućih slučajnosti i incidenata koji će vas naterati da promenite svoj stav prema nedavnim događajima i onima oko vas. Ideje koje dolaze na kraju dana su briljantne. Uskoro ćete ih oživjeti. Novi poznanici će rado pomoći u tome, odnosi sa kojima će se razvijeti skladno. Horoskop posao. Ne preuzimajte rutinske poslove, danas nećete biti dovoljno pažljivi, posebno pre ručka. U ovom trenutku je verovatno događaj koji će vas primorati da preispitate svoje planove za budućnost i postupite drugačije. Ne očekujte brz uspeh, danas su verovatne značajne greške i nezadovoljstvo vaših pretpostavljenih. Horoskop zdravlje. Povoljan dan za opuštanje, zabavu i početak sportskih aktivnosti. Strelac danas treba da pokaže ljubaznost i nežnost prema drugima i izbegava stres, to može dovesti do nepredvidivih posljedica i nevolja. U prvoj polovini dana verovatno će doći do blagog pogoršanja zdravlja koje će uskoro proći. Horoskop ljubav. Moguće je da ćete ceo dan morati da se nosite sa skeletima u ormarima. Neke informacije mogu učiniti tajne stvari očiglednim što će uticati na vaš odnos sa vašom strašću. Usamljeni strelac morat će da se nosi sa pogrešnim shvatanjima o ljubavi. Jarac. Horoskop opšti. Budite oprezni i shvatite ozbiljno sve što preduzimate. Važno je da ono što započnete završite na vreme, ispunite sve svoje obaveze, a ne izneverite one koji računaju na vas. Bićete kritikovani češće nego inače, pokušajte da ovo tretirate mirno, bez iritacije ili uvrede. Veče obećava da će biti zanimljivo. Kreativni potencijal se primetno povećava, pojavljuju se mnoge nove ideje. Često ono što planirate može odmah da se sprovede i uspete da pronađete ljude koji su spremni da pomognu. Zajednički poslovi i interesi mogu postaviti temelje za dugo prijateljstvo. Horoskop posao. Događaj koji se dogodio u prvoj polovini dana može vas jako uznemiriti. Neki problemi će zahtevati hitna rešenja i ispoljavanje aktivnosti, čak i liderskog potencijala. Slobodno rešavajte probleme ako ste sigurni u svoju snagu.
kontroverzne zadatke i probleme odložite na nekoliko dana, najverovatnije se neće rešiti za kratko vreme. Posvetite veče svojim najmilijima, dozvolite sebi nešto ukusno, to će vam podići raspoloženje. Horoskop zdravlje. Redovne pauze će biti od pomoći. Horoskop ljubav. Danas zvezde poručuju jarčevima da su zauzeli potpuno ispravan stav u ljubavi i savjetuju im da ne paniče ako to ne ispunjava popularne standarde. Njihov sopstveni instinkt će im biti pouzdaniji savjetnik od mišljenja drugih. Prirodna privlačnost će vam dati dodatnu prednost. Vodolija. Horoskop opšti. Budite strpljivi. Ovo nije jedan od onih dana kada sve ide odmah. Naprotiv, može doći do kašnjenja u poslovanju, nesporazuma, zbog kojih započeto ne može da se završi na vreme. Nema potrebe da brinete previše, postići ćete svoj cilj, ali malo kasnije. Dan je povoljan za komunikaciju. Ostavljate dobar utisak na mnoge. Lako je pronaći saveznike. Neki predstavnici znaka će steći nove prijatelje. Moguće je početak ljubavnih priča. Nove ljubavne veze će se brzo razvijati i svidjet će vam se. Horoskop posao. Više ste tajnoviti ovaj put i ne želite da se otvorite. Svakako imate svoje razloge za takvo ponašanje. Imate dovoljno razloga zašto se tako ponašate jer nije sve u jednoličnom poslu kojim se bavite. Neke stvari menjate iz korena pa su potrebne dosta dobre odluke na tom putu. Horoskop zdravlje. Danas vodolije ne bi trebalo da se zanose nekonvencionalnim metodama lečenja jer bez nadzora osobe iskusne u ovoj stvari možete samo sebi naneti štetu. Horoskop ljubav. Danas vodolije treba da iskoriste svaku priliku da komuniciraju sa predmetom svoje naklonosti. U stalnim ljubavnim zajednicama postoji nova tema za dugu diskusiju. Slobodne vodolije mogu odmah da vide dva ili tri atraktivna kandidata sa kojima smatraju da je potrebno da ostanu u kontaktu. Ribe. Horoskop opšti. Povoljan dan. Iskoristit ćete uspešan sticaj okolnosti i uradit ćete ono što ste dugo planirali. Moguće je da će vam biti ponuđeno da učestvujete u radu na nekom zanimljivom projektu. Čak i ako se zadatak čini teškim, nemojte odbiti, verovatnoća postizanja uspeha je velika. Dan je pogodan za učenje, brzo razumete složene stvari i lako pamtite sve što vam je potrebno. Vjerovatni su mali novčani računi i uspješne kupovine. Neke ribe će pronaći neočekivan, ali veoma efikasan način da zarade od svog starog hobija. Horoskop posao. Niste baš sigurni u vaše umeće u poslu u kome ste trenutno. Možda ste u malom grču i tražite pomoć. Ne morate da očajavate jer ste dovoljno dugo radili da ste dosta toga savladali i nemate nameru da odustajete koliko malo da odmorite. Horoskop zdravlje. Ribama je bolje da odlože podvige koji su planirani jer niste u najboljoj formi. Vašem telu je potrebno opuštanje pa ga razmazite. Uživajte u novoj posteljini napravljenoj od materijala koji je prijatan na dodir i čini da se vaše telo osjeća udobno dok ležite na njemu. Kupite ortopedski jastuk kako ne biste poremetili cirkulaciju krvi u vratnoj kičmi. Trenutno zvezde ne preporučuju lečenje zuba ili šišanje. Horoskop ljubav. Moguće je da će vaša strast ovog dana morati da bira između vas i prijateljskog društva. Recite svom partneru način da postignete ravnotežu interesa. Ako još niste upoznali svoju ljubav, obratite se starim vezama. Možda će jedno ime učiniti da vam srce brže kuca.